Ты? Это не он, что? Хочешь ты? Ром. Има водка, има водка, има водка. А что, хочешь гость Гурана? Joj, Bože, pomozi. Ma šta tugujem, čovječe, gledam šta se dešava. Ti ćeš obući šta hoćeš. Pa neka ću biti učesnik, ne trebaš ti da mi govoriš. Pa šta da ti ja radim sa što nema rupa? Ko da ga nema? Idi kod Stefana, nek ti zakuca ili neko ovamo.